Bila je to jedna obična noć posle izlaska. Žurka je trajala negde do oko 2:30 ujutru. Vraćao sam se kući sam. Dok sam se približavao svojoj kući, primetio sam da u celom kraju ulične svetiljke nisu radile. Ništa neuobičajeno, to se često dešava, rekao sam sa nelagodnošću u sebi. Onako umoran hodao sam polako. Kraj je miran, tako da nisam uplašen od raznih čudaka. Na nekih 100 metara od kuće počeo je da se čuje vrlo progoran i zastrašujući zvuk, koji je proizvodila neka ptica. Prvi put te noći čuo sam tu pticu. Nelagodnost, ali i strah su me obuzimali. Požurio sam do kuće što je bilo brže moguće. Stigao sam kući i legao da spavam, a jutro je bilo kao i svako nedeljno jutro. Doručkovao sam, a zatim se, jer sam imao slobodan dan, posvetio pripremi za ispit na fakultetu. Bio sam 3. godine i ostao mi je samo još jedan prokleti ispit. Dan je tekao normalno. Predveče sam otišao da se vidim sa jednim starim drugom sa kojim se nisam video već godinama. Znajući da sutra idem rano na posao, došao sam kući na vreme i legao da spavam. 5 ujutru, alarm za posao zvoni. Ustajem, kuvam kafu i spremam se da krenem. Napolju je tek pomalo svitalo. Izlazim iz kuće i krećem ka autobuskoj stanici. Na istom onom mestu kao i one večeri čuje se isti onakav zvuk. Ponovo uznemiren ubrzavam korak. Zvuk je bio sve glasniji i glasniji, kao da me prati. Malo pred autobuskom stanicom proleće me gavran crno-ljubičaste boje sa nekako gorućim očima. Prepao sam se naravno i nastavio dalje. Radio sam u jednoj maloj pekari, otvorio sam radnju i zaboravio na sve što se ranije desilo. Ove nedelje radio sam u prepodnevnoj smeni, tako da bih na poslu ostajao do 12 sati. Dan bi mi tekao vrlo obično, učenje, neko druženje i to je sve. Klasičan život jednog 20-godišnjaka. Sutradan ista priča. Ponovo ustajem, krećem, prolazim istom onom ulicom, ali ovoga puta ništa. Potpuna tišina. Nema zvukova niti gavrana. Sve je lepo teklo, ali onda u petak ujutru zvukovi kreću ponovo, sve glasniji i glasniji. Na sreću ovog puta nije bilo gavrana, a i ulične svetiljke su pomalo radile. Taman sam se ponadao da je prestalo, ali ono se opet vratilo. Imao sam osjećaj kao da je na mene bačena neka vražbina. Zbog ovih sujevernih misli, odlučio sam da odem do crkve da se malo pomolim, zapalim sveću i ispričam to popu. On me je saslušao i zanemeo. Lice mu je bilo užasnuto. Dete moje, reče on, to je sam đavo poslao. Nisam mogao da poverujem u tako nešto, pa sam otišao još više iznerviran. Pošto mi u ponedeljak ujutru ispit, odlučio sam da ovog vikenda nema žurki. U subotu prepodne stiže poziv od druga. Prave žurku kod njega kući, ali naravno ja sam to odmah obio jer imam puno obaveza, ali on me ubeđivao i ubeđivao. Pošto će tamo biti jedna devojka koju simpatišem već neko vreme, odlučio sam ipak da odem. Žurka je bila vrlo zabavna i svi smo završili pijani. Onako mamuran, hodam onim ukletim ulicama i eto ga ponovo. Onaj isti gavran sa paklenim očima stoji na žici i gleda pravo u mene, kao da je spreman da me napadne. Zvukovi su sve jači, jači i jači, gotovo nepodnošljivi, toliko jaki da me glava bolela još jače. Pokušao sam da ubrzam i dođem kući. Nekako sam se dogegao i ušao unutra, na sigurno. Odmah sam legao, ali me opaki zvuk izluđivao sve više i više. Uspeo sam da zaspim posle nekog vremena. Nažalost, ovdje se paklena noć ne završava. U snu je bilo još gore. Sve je mutno i tako bolno. Pogled tog gavrana me proganja i nikad ne mogu ga izbacim iz glave. Naglo sam se probudio, a zvuk ptice i dalje odzvanja u glavi, koja je nesnosno bolela. Bilo je već oko 3 sata popodne, a meni i dalje nije bilo bolje. Najgori deo je to što me sutra ujutru čeka ispit koji me također izluđuje. Uspeo sam i dalje iole da se oporavim, ali je stres i dalje ogroman. Sutradan već uspeo sam da položim taj ispit. Pošto sam prestao da radim u pekari, imao sam pregršt slobodnog vremena.
te sam počeo da istražujem o ovim pojavama. Posvetio sam tome puno pažnje, ali i dalje ništa. Pošto se majka moje drugarice bavi crnom magijom, odlučih nju da pozovem. Žena je bila zaprepašćena čak više nego pop. I rekla mi je isto što i pop, u crkvi. Posvetio sam celu nedelju istraživajući, ili bolje reći pronalazeći spas. Odlučio sam da se malo raspoložim, te smo društvo i ja otišli u jedan klub i tamo proveli celu noć. Pošto sam se vratio u kući posle svitanja, nikakva ukleta stvorenja me nisu proganjala. Nedelja uveče, već čitavih nedelju dana me ništa nije maltretiralo i pomislih da je možda sve gotovo, ali naravno to se nije desilo. Zaspao sam, sve je bilo lepo i mirno, sve dok se krici nisu ponovo čuli. Bili su užasno razarajući. Pitao sam se kako to da ih niko ne čuje sem mene. Misao da sam lud sve više i više imala je smisla. Od svog besa koji mi je sve ovo prouzrokovao, istrčao sam na terasu i počeo da vičeš. Šta hoćeš, šta više hoćeš od mene? I onda sam video onog Gavrana, istog onakvog, indigo crnog sa paklenim očima. Zaletao se ka meni, ali nije bio sam. Čitavo jahto tih demonskih ptica krenulo je na mene. Odjednom, našao sam se u tami, u beskriju bez igde ičeg. Upitak sebe besno, ali vrlo uplašen. Gde sam ja? U paklu, reče tihi glasić iza mene, ostavljajući me zaleđenog.